Меня зовут Алина Панова. Я приехала из Санкт-Петербурга. Это культурная столица России. Novu školsku godinu mlada Ruskinja počela je kao i svi učenici u Srbiji 1. septembra. Ali smo se na samom početku suočili sa velikim problemom. Dete dolazi iz strane zemlje, samo je ovde, roditelji još uvek nisu sa njom, ne zna jezik, engleski zna vrlo malo. I šta sad? Nastavu mora da sluša, da prati, sve je novo za nju. A nastava na srpskom? Da, nastava je na srpskom, jer ona je sada redovan učenik ovog odeljenja. I po onim kvalifikacijama koje je donela iz Rusije, zapravo pripada jezičkom smeru i dete je tu gde jeste. Tog prvog dana Danijela Gašević, koja je i razredni starešina na ovom odeljenju, učenike je podelila u dve grupe. Zadatak prve grupe bio je da Alinu nauči azbuku. Druga grupa trebalo je da je nauči reči i svakodnevne komunikacije. Cilj profesorke Gašević nije bio samo učenje, već i upoznavanje i zbližavanje dece sa novom učenicom. Ja njoj prevodim na časovima i ovako u toj međusobnoj komunikaciji pomažem joj i da nauči srpski. Da je naučim kako da kaže kako je, kako se zove, koliko godina ima i u suštini svi joj pomažemo, ali eto, ja sam uzela to da i prevodim tokom časova. Ne sporazumevamo se baš 100% sve kako treba, ali ono što je potrebno, to snađemo se nekako. Misliš da ima šanse do kraja školske godine da ona savlada srpski jezik? I te kako, ima. Hoćeš li ti poboljšati svoj ruski? Pokušat ću. Kako se zoveš? Ja sam Alina. Koliko imaš godina? Ja imam 16 godina. I kako si danas? Ja sam dobro, hvala. Po načelu tut se... Na početku je sve bilo neobično, jer drugačiji je grad i sve je drugačije. I u školi je sve sasvim drugačije. Moji drugovi su jako dobri i spremni su uvek da mi pomognu. I iako je sve drugačije, sve je jako zanimljivo. Zanimljivo je i to da je pomoć stigla i sa Niškog filozofskog fakulteta koji je Aljini dao besplatne časove učenja srpskog jezika. Bivša učenica gimnazije koja predaje na Sofijskom univerzitetu poslala je profesorki Gašević korisne linkove za učenje jezika jer ima iskustva u radu sa strancima. Nasmejana lica i pružene ruke i profesora i učenika, sve je baš kako treba u ovom odeljenju. Uliva nadu, zar ne? Olivera Saša Kradulović, Niš, Televizija Nova.